Vidjeli ste našu mašinu koja predstavlja spoj fizike i hemije. Mi smo se potrudili da naša lančana reakcija počne bez dogrijevanja i zato smo iskoristili solarni panel koji smo dobili u kompletu Chang Generationa, ali smo njega pretvorili u svetlosni prekidač koji je pokrenuo elektromotor. Zvonim da je u domini i tako se nastavila naša lančana reakcija. Zatim su se vojele kasete i naš prvi hemijski ogled je bio duh iz boce, u kome je došlo do razlaganja vodonih peroksida pod utjecajem katalizatora mangan 4 oksida i vodonih peroksida se razložio na vodu i kiseonik. Zatim u trenutni lopnice se upalio trafo koji je pokrenuo vozić i vozić je oborio teg koji je oborio slavinu i glicerol je iscurio na kalium permanganat, pri čemu je reakcija bila egzotermna i zbog toga je došlo do paljenja smese. Zatim je vozić nastavio da se kreće i zapalio je nitrocelulozu, koju smo predstavno dobili nitrovanje celuloze i ona je sagorela bez ostatka i zapalila je konac koji je omogućio reakciju koja se zove stonovska pasta za zube. U menzuru je upao katalizator kalium jodid, a reakcija se zasniva na razlaganju vodonih peroksida na vodu i kiseonik. U smeši, odnosno u menzuri, se nalazi detergent, indikator i vodoni peroksid. I zato i reakcija bila veoma egzotermna, a pena je obojena zbog indikatora koji smo stavili. Nadamo se da ste i vi uživali dok ste nas gledali koliko smo i mi uživali dok smo radili ovo. I na ovaj način nam se predstavio Hemijski gimnazije Bora Stanković.